E šta, snimat ćemo, pa ako bude ispalo nešto ispadne. Ako ne ispadne, ne ispadne. Who cares? Šta ima kod vas? Ajmo, pali sad kad ja dođem, Murphy's Ragon mora da upale u bušilicu, gušilicu. Nešto već, neku buku mora nam. Evo ga, stigao sam do... Dobro, nije ovo sam. Ono što kosi travu nije bučno, ono što seče drva, to je ono kao... Taj mu ga daje. Toplo od njega. Kraj jula. 22. godine. Gledaj malo te vesti. Ja mislim da su danas zvanično objavili recesija u Americi. Što se desilo ono i za vreme Obame, kad je pala berza. Krah berze kad je bio. Krah svega. Kad je Obama spasao banke. Sad oni govore, nije to, mi merimo sad recesiju, drugačije, ovo, ono, ali... U fazonu oni mere taj GDP ili tako, ne znam, per capita, koliko zarade ljudi, ovo, ono. To je u negativnom već 2 kvartala i to je dovoljno da se proglasi recesija. Nazove ti to kako hoćeš, ljudi su to proglasili davno, kad su otišli da vide, ono, kad hoćeš da platiš račun, prodavnici, da naspiš gorivo. Odmah vidiš čemu se radi. Ne, to je inflacija, kaže, to nije recesija, jedno drugo prati. A šta ono možda očekuješ ako štampaš novac bez pokrića i deliš ljudima da ne rade, izmisliš nešto ono kao epidemiju i ono ljudi kao da ne rade, jel tako, godinu, dve. Ljudi su se navikli da ne rade. Kao neće ljudi rade, hoće ljudi rade, ali ne mogu da ne isplatim se. Svaki put kad vidite tako u Americi taj znak wanted, znači da ono kao traži neku pomoć, nude posao, ovo ono. Barem ovdje u New Yorku, ja se zapitam zašto niko neće raditi. Ok, znaš zašto niko neće raditi? Zato što stan, samo da bi živeo, ta plata ne pokriva samo stan, sobu, kako hoćeš. Znači, ako ti ta plata koju on nudi ne pokriva ni stan da živiš, ni sobu, naravno da nećeš da uzmeš taj posao. Šta ti vredi taj posao, razumiješ? Taj isti posao bi u nekom drugom gradu možda i uzeo, ako od tog posla možda živiš, platiš stan, ovo, ono, sve živo. Ali u Njurku ne, i zato ima sve više i više toga, ono, kao, da kompanije traže radnika, radnika nema. Dobro, mislim, ono, kao, znaš, da ovo sve ne rade namerno, onda bi se čovjek čudio, rekao bi, ovi su stvarno glupi, znaš kako to već ide. A pošto svi znamo da je ovo sve namerno, da sve namerno izmišlja, sad imamo napad, gej napad, kako se zove taj monkeypox, San Francisco, brdo gej likova, su došli da traže vakcinu, pomoć. Ali ovo je ono kao, pošto nisam gej i ne koristim ljubav za izražaj, onda ono, ne brinem se od majmunske groznice, majmunskih, monkeypoxa. Ali zanimljivo, znaš, ono, kad tako daju naslov, znaš, beba se zarazila od toga, ti ono sad, kako je beba mogla dođe? Kad znamo da se monkeypox kao prenosi, ono, u većini slučajeva polnim odnosom, gej polnim odnosom. Ima neki na Twitteru kao, upravo se vratio sa žurke, spavao sam sa, ne znam, 10 likova, kao, i dobio sam monkeypox, mada nisam siguran. Nisi siguran, rekao, jebote, s 10 ljudi si spavao za verovatno 2 dana, ono kao, i nisi siguran od čega ti monkeypox stigao. Jebi ga, slušaj, sve to ima svoje. Ja samo hoću kažem da spremaju oni novo sve, novu generaciju vakcina i svega, jer da nije tako, da su vakcine prošle, Đoković bi mogao da igra na turniru u New Yorku. Znači, oni se drže te klauzule i ja sam ukapirao da je stvar postala takva kakva je, da svi mi koji nismo građani, da kažem, Amerike, izađemo iz Amerike, nećemo moći nikad više se vratimo u Ameriku, osim ako nismo vakcinisani. Što važi i za turističke, kao što je verovatno sportske vize, kao što je Đoković, turističke, kao što su mnogi ljudi koji bi došli. Sad ne znam ako ima vas nekih turista koji planirate ili dolazite u Ameriku, informisali ste se, možda da mi bacite koji komentar, ali ja imam ubeđenje da, znači, ne možeš ako nisi američki državljanin da uđeš u Ameriku bez vakcinacije. I to bi bilo to. Tu je linija podvučena. Kapiraš, ono kao. Ako je to slučaj i to ostaje do kraja života, pošto uglavnom sve što donese ostane do kraja života. Ma koliko glupo bilo. Evo, ja sam vam pričao za te uvođenje, te skidanje cipela na aerodromima. Ma koliko to glupo bilo je, ne imalo nikakvog smisla, to je ostalo, ljudi. I nakon koliko 20 godina napada na Twin Towers. Razumeš? Mere protiv terorizma ostaju. Ovo je mera protiv kao virusa. To ostaje. I pošto može im se, naravno, to je jedan od načina. E sad ono kao, koliko je to sad, kažem ti, kad pametan čovjek razmišlja, je pokušao da nađe logiku u celoj priči zašto bi jedna zemlja odbijala ljudima, ono kao, znaš, koji su kao Đoković, ne znam ti šta, ono, vizu, a davala ono da ulaze neki ti ilegalne izbeglice. Čekaj samo, pas je odlučio da Kenja, da se spremim, da pokupim to sve. Znači, ono, s jedne strane daješ ljudima kao tim izbjeglicama ilegalno da uđu, ovo, ono, ne treba ni da se vakciniše, ni proveravaju, ni ništa. Daju im sad i identifikacije da bi mogli da glasalo, ne znam što je živo. A jedan sportista kao to je Đoković, ne znam, evo, ne može. To ti kažem. Dolazimo do apsurda, ono, apsurd. I onda stavljaš, vagaš, sve to čekaj. Znači, ako ćemo sad da prođemo kroz sve ovo ponovo, još do 2025, ako je to stvarno istina, ono, kao, pluje, evo te. Uopšte nije, ono, mislim, ne treba biti u Njujorku, to ću kažem. Treba otići iz Njujorka. Ili negde drugde u Americi, ili, ono, u Srbiji, evo te. Ja sad razmišljam, će ono, znaš, godinu dana da budem zatvoren, ali ajde, shvatio sam taj psihološka, i ljudi su i u Srbiji prošli, bilo je to, znaš, ono, kao i tamo, zabranjeno ovo, ne može kafiće, ne može ovo, nešto. To je okej, to je jedna stvar. Ali čim su skinuli maske, 1, 2, 3, svi su poskidane maske, ostali su možda penzioneri koji u Srbiji nose maske, ali ovde, brate, ima mnogo ljudi koji su u tom fazonu i dalje, i oni nikad neće hteti da skinu te maske, i to je to, i znaš, malo je to, kako bi reći, zajebo, kad se krećeš pored svih tih ljudi, znaš da su psihički poremećeni, da ih mnogo ima, to ću kažem, kao svaki drugi ima masku, evo te. Nekako je bilo podnošljivo na nekim niskim temperama, a sad kad su visoke temperature, znaš, ono, vrućina, guši se ljudi, da neko nosi masku zbog nečeg imaginarnog u njihovoj glavi što su im nametnuli preko tih medija. That's fucking, a to je jezivo. Da skratim, ukratko rečeno, ne verujem da je narod u Srbiji toliko glup koliko ovo je ovde u Njujorku. Mislim, opet kažem Srbiji. Znaš, široko je reći Srbija, prema uskoj u Njujorku, mada Njujorku ima koliko miliona ljudi, 7-8, znači problem je što ovde treba budu kao ti neki nafurani, pametni, učeni, znaš, revoltirani ljudi koji su nekada, čiji su roditelji bili na Woodstocku, čiji su, znaš, ono kao, idu na sve te, ono, škole visoke, pohađaju i dali su više. Kurac moj, bre, svi komunisti, evo, to ono. Ja pobegao od svega toga, rekao, pičku materinu. Dole, znaš, očekivao bi u Srbiji, kad bi nešto srao Vučiću, da mi Vučić zabranio. Ali, da očekuješ da će Twitter da ukine predsjedniku Amerike, Donaldu Trumpu, mogućnost da tweetuje, to nisam, braćo moje. Znaš, tad sam shvatio, ovde je đavo od naš, ali u tom smislu, znaš, da postoji nešto tu kao, znaš, ono kao, institucija, ovo, ono, da se to poštuje, ovo, ono, znaš. I onda kad sam vidio kako oni to lažu, brati, izmišljaju, roke, ne jebe nikog 5%. Šta, 350 miliona ljudi, misliš da boli nekog kurac za Hillary Clinton i koliko ljudi je ubila i sve život. Boli, kurac. Sad opet kažem, neko na Floridi sigurno uživa. Mi smo u Njujorku najbali. Znaš, Njujork ti je San Francisco, mnogi ti gradovi su ti upravo dokaz šta su demokrate te američke uspele da urade od gradova i da unakaze sve, da propaste sve, da degenerišu, ono. Plus pedofilija, povrh svega toga. To je ono što mi isto tako jako smeta da gledam to na televiziji oko mene, otvoreno pedofilija, kako se promoviše, sve to malo postalo gnusno. Ne znam kako će proći to, ono kao, u Srbiji gledanje Disneyevih kanala. Sa svim ovim sad novim transgenderima i svim tim živim. Ili u Poljskoj, ili u nekoj drugoj zemlji. Da li će roditelji, ono kao, hipsteri roditelji, dati svoje deci da gledaju za 4-5 godina, ono, porniće? I hope not. Pošto ovde se to dešava. Ovde smo došli da deca trpaju transgenderima u gaće i novac. Takozvani striptease. Vatar. Vatar mu ga daje. Dobro, neka malo da me oladi. That's right, that's right. Give it to me. Pas je odlepio, šta se radi, nije moj. Moje hrčkari. Evo ga još jedan koji će odlepiti. Ajde brzo nama. Za malo. Ushićen je, ali nije odlepio. Odlepio je. Sa zakašnjenjem. Ste vidjeli futurističke raznosače amazonske. Vuku te, one, plastiku tu. Ma, ovo je bre, čačeve. Svi hoće i kažu da je to kao nešto, kao to je fora. Svi sedite u kockicama, mi ćemo sve da vam dovučemo. Internet, struju, vodu, kanalizaciju, sve, hranu, sve, možda učiš te kockice, ono, ne mora ništa da se mrdaš, šta kao, izmislit ćemo lažni virus da vam pokažemo da to sve može. I ostade na kraju tomu, 20% ljudi se vratilo nakon koliko 2 godine da radi iz kancelarija iz kockica, a ostatak ono kao je našao način da radi od kuće, isti taj posao. Što je razumljivo, ako si neki ono moljac kompjuterski, koji nešto na kompjuteru ono čačka, ti možda čačkiš i na kućnom kompjuteru, svaki taj kompjuter je isti u kurcu. Znaš, ako imaš Apple Macintosh kući ili Apple Macintosh na poslu, to je isti kurac, znači ono kao, postoje ti cloudi, sve to na cloudu, znači sve negde na njihovom serveru, ti samo nakačiš kao klijent, odradiš svoj posao, la la la, this and that. Pazi, ovi Indijci, ovi likovi što su uveli da se javljaju ljudi iz Indije na te telefone i sve živo, oni to godinama već koriste. Snagu iz ko zna koje zemlje da radi, obavlja posao za Amerikance. Malo nas vetar sabotira sada, ali da, barem je meni fino. Smanjuje toplotne udare. Da, da, mogu naći. Pas me malo ono napada, moram da mi smirim. A i vetar. Mada vetar odgovara, naravno. Znači, gluposti, ono, kao, propast. Očekujem sigurno i propast. Pazi, što se tiče ovih stanova i rekretnina po Njujorku, to je ono, ovo što sam pričao već godinama, lease for lease, to je samo ono, treba pukne da eksplodira. Pitanje samo kad. Ko prati ovog, možda neko od vas prati ovog Louis Rossmann, koga spominjem, on je rešio i prelazio u Austin, Texas iz New Yorka i on je Njujorčanin, živeo ceo život ovde i nikad nije imao ništa lepo da kaže New Yorku, a ja sam sve kao onako dosta kojeka darva, nije tako, što i gala, međutim, ode čekaj, fuck this, pošto ti zakoni, sve to je smišljeno isključivo da te oglobe kao firmu, kao pojedinca, da te totalno iscede svakog malog, šta god radiš, da nisi korporacija, da te iscede i da te izbace iz igre, da ostanu samo korporativne prodavnice, korporativne lanci, ono, znaš, restorana, sve da bude samo korporativna, korporativni vetar. I onda nema više mam, papa, ovo, ono, levo, desno. Šta mislite sad kad bi, recimo, farme u Holandiji bile državne, što će biti? Onda ne bi mogli farmeri da se bune. Ovo je vetar nas već sad već kida, znam da snimak, ono, je očajan. Sad mu ga je baš dao, već. Ali u principu, nema priče više. Priznajem, odustajem, čujemo se drugom prilikom, odustajem.